Svake godine u februaru novine, televizije koje se bave modom, portali puni su preporuka šta nositi ovog proleća, koje su boje, koje dužine, koje forme. Kako žena da se snađe u svemu tome? Ja ne volim kada novine krenu da bombarduju stvarima koje moramo kupiti. Dakle, kad pročitam ono must have, kod mene izazove suprotnu reakciju. Ja mislim da svako od nas treba da pronađe svoj individualni stil. Po meni je bez veze kada, na primjer, ispred neke srednje škole vidim gomilu lepih mladih devojaka koje su maltene isto obučene, a s druge strane, naravno, postoje u tim trendovima nešto što je po našem ukusu, ali prosto ta interpretacija kako ćemo to nositi, prosto tu treba da se očita ko smo mi, zašto bi se mi, ne znam, oblačili kao mornari ili kao hipici ili kao neko ko je došao sa koleđa, ako nam to trend preporučuje. Naravno, s druge strane, majicu na štrafte rado volim da nosim, tako da kad krenu ti sezonski saveti šta treba obući, kako treba izgledati, moja jedina preporuka je, dakle, izvući iz svakog trenda, ako ima nešto što vam se dopada, preskočiti šta nije nešto što bi rekli da je naš stil, i graditi sopstveni stil, biti drugačiji. Da li tebe lično povuče da u inat ne nosiš nešto kad vidiš da pola grada nosi? Pa iako ti se sviđa, kažeš, ma neću ovo obući. Dobro, da, to definitivno postoji, na primjer, starke su jedno vreme se nisu uopšte nosile, onda su svi počeli da ih nose. Dobro, starke je nekako klasičan neki komad, pa ne znam, neke pilot naočare i tako dalje, ali definitivno kod mene postoji ta ljutnja, kao šta sad svi to nose, sigurno neću učestvovati u tome, baš iz tog razloga što nema potrebe u moru modnih inovacija i zaista gomila stvari koje nam se nudi, svako može da pronađe nešto što je za njega onako najbolje. Od tvojih modnih inovacija na koju si posebno ponosna? Evo sad možete vidjeti ovu ogrlicu koja je na meni. Malo ću raditi na nakitu. Sa druge strane tu su abo cipele koje radi moja sestra Iva. To je nešto što će se razvijeti u narednom periodu. Naravno, moje modne kolekcije, to ostaje kao nešto standardno. Ovo su neke nove stvari. Jel ti bude krivo ako vidiš da se za tvoj model zainteresuje žena za koju ti ne bi volao da ga nosi? Dobro, da, dešavaju se te stvari, ne možemo uticati na to. Krivo mi je u smislu što svaki taj komad prođe kroz moje ruke, to nije masovna proizvodnja, to je ograničen broj stvari, čak šta više, ja za neke komade znam tačno koliko sam ih komada napravila. Tako da, zasmetam, ali opet s druge strane drago mi je da možda na neki način mogu da menjam ukusi nekim ljudima za koje ne bih rekla da bi po stilu ili po načinu života to nosili. Pomenula si cipele, tako da se sigurno mnogo više sad baviš tim segmentom mode. Ali postoji nešto što ipak nikako ne može da ide s nečim gore? Pa ne znam, ja malo, kako se zove, kroz tu svoje bavljenje modom, zaista verujem da neko ko ima stila i ko ima nekakvu vizualnu, kako kažem, vizualno obrazovanje, bilo to stečeno kroz život ili kroz zaista nekakvo obrazovanje, mislim da stvarno može sve da se uklopi. S druge strane, taj mix and match, da tako kažem, taj stil je dosta zloupotrebljen i bukvalno shvaćen, ali stojim iza toga da zaista sve može da se kombinuje na dobar način.